Gospodine Aleksiću, ako novinar ima pravo na svoj stav, ja mislim da ima. Mi kasnimo i ovaj razgovor radimo, pošto je već objavljena najava za nedeljnu utakmicu. I ono što smatram, s obzirom na svoje bogato iskustvo, da će ovaj vikend odluči prvenstvo. Vi ne morate da se složite sa mnom, ali ja strepim. Dobro, možda i tako može da se kaže. Međutim, ja ponovo ću da kažem ono što sam rekao već više puta. Iako bude tako, ova ekipa će i do kraja igrati onako kako je igrala i do sada, što znači ne interesuje nas uopšte da li će prvenstvo biti gotovo sada ili malo kasnije. Nije nam sve jedno kolika će bodovna razlika da bude, nije nam sve jedno da li ćemo biti, i ako ne budemo prvi, da li ćemo biti drugi ili treći. Jedino mi je samo žao što mi se čini da smo, da ne kažem poslednji mi, ali jedini možda čak mi koji se u ovom momentu nismo predali. Nekako takva neka atmosfera provejava ovde već neko duže vreme. Mi pokušavamo da držimo tenziju, pokušavamo da radimo onako kako treba da radimo, jer jednostavno naša je obaveza da prvenstvo odigramo do kraja u onakvom ritmu kakvom smo ga igrali do sada. U ostalom, zbog toga prvenstvo i traje svih tih 30 kola, tako da jedino što mogu da kažem je to je da nećemo dozvoliti da se prvenstvo prerano završi. Ja sam rekao da strepim, voleo bih da bude ovako kako vi kažete, da se fudbalski ekipe nadmeću bez ikakvih drugih primesa, tako da naravno da priželjkujem da ovo što vi kažete bude fudbalska istina, ne samo Radničkog, već i srpskog fudbala, ali to su već teme koje su veoma široke. Trening je u toku, ne vidim neke igrače, da li to znači da ćete imati problema oko sastava tima? Problema samo vezane za parne kartone koje imamo i još uvek nisam doneo odluku gde će. Prva ideja mi je bila da svi igrači sa parnim kartonima igraju sada u Knjaževcu, a da posle za sredu, za sledeću utakmicu tražimo tim od onoga što ima. Međutim, sad nam se tu pojavljuju i neke povrede, i to povrede kod bonus igrača, tako da to nam već pravi malo obaveze da na neki drugi način kombinujemo. Radi se samo o jednom ili o dva mesta, ništa više i ništa strašno. Ovo drugo je što ne vidite neke igrače, to je posledica nečega drugog. Atmosfera dobra i ja bih rekao, kako sam i danas napisao, da je dobro što se vi poslednje predajete. Mi se nismo predali, samo sumnjamo. Razumem ja i vas, vaše sumnje, vi niste ni onaj ko treba da se preda, ali čini mi se da su se neki ljudi koji su bliski nama i bliski ekipi i oko ekipe, da su se oni predali to mnogo rano, pa im je možda čak i ovo iznenađujuće sada što se i ovoliko držimo koliko se držimo do sada. Neka bude sa srećom i neka bude pošteno. Hvala vam.